Kako mi je moja to prezime? Tužiš? Dobro. A može li sestrečka ili braće? Pa ke vidime da li... Pa ja sam ušte mlada i ke vidime da li može. Dobro. Vide, Ilinče. Sakaš li da si igrame so, Ilinče? Ne, mama, ne. A ti sakaš? Pa ne znam, imam rabota. Dobro. Mama, vi tuzis, tuzis. Sestrička ili bratče, ke možda ga otvorime? Da. Da li ke možda ga otvorime? Da, može. Ajde. Da ga otvorime, da vidime kako... Kako će to biti tvoje braće ili sestruče? Dobro, da vidimo. Ajde ga skinime. Ja spodam da zemam nozički, pa čekajte me malo. Zimak nožički, ajde da ga isječame. Ne može da si isječe, čekaj da vidimo. Aj, nekoj drugi neka proba da ga isječe. Čekaj, moj bratke proba da ga isječe. Tu možem svega. Ajde da vidimo ko je tuži se. Isto kako mene boja. Vidi kako ubava tužis. Isto kako tebe boja. Baš sam tebe, sestrička. Ko ste vi? Što barate ovde? Pa ništa, nije sako me da to otvorim. Da li imaš ište nešto? Da, imam. To idem. Evo me ga moje to braće. Evo me ga moje to u stvari umiljeniće. Da vidimo kaj sam ja s ove. Ja, čekaj da se vidim. Kaj sam ja s... Ja sam... Čekaj da vidim da se najdem. Ne znam kaj sam jaz. Evo sam. Stvarno ne sam to. Čekaj da na druga ta strana. Ne znam kaj sam. Dobro, nema veze. Nego imam me i ovoj. A ja znaš kaj sam. Stvari, evo si ti dano. Ovo mi je drugo umiljeniće. Dobro. Ej, sestrička, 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 koliko je slatko. Ja si imam umiljeniće. Ajde da ga viknemo, sakaš? Linče, Linče. Iha, dojam. Eda vam moja to umiljeniće. O, mogu ti je ubavo i do svega. Ćao. Bravo, svi da si imate umiljeniće.